Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Današnji video neće trajati dugo jer mi je baterija jako tanka na GoPro-u. Evo ovako dok se vozimo kroz BG, htio sam da pričam o jednoj temi, pa ne znam ni kako da je nazovem. Mogu da kažem, znači putovanje sa nekom manjom kubikažom motora. Znam neke ljude koji, eto, ne znam šta imaju u glavi, ali tvrde da ne možeš ti bez 750 kubika, 1000 kubika, ne možeš da ideš na put, bla bla bla, ne možeš ovo, ne možeš ono, u fazonu samo R jedinica, znaš, debilaneri, brate. Ja lično poznajem tako par njih koji kao u fazonu, kao ideš na put kao sa 125-icom, kao pa, jer možeš kao, ti će moći on to kao da ti ne prokuva. Pa mamu ti jebem, ti bi volao da mi prokuva, ali neće da prokuva, ne boj se ti. Ne se ti sekiraš za moju Hondu. Ljudi ne kontaju tako neke stvari, takvim ljudima ne vredi ni objašnjavati, jer oni neće skontati svakako, njima je u glavi samo jedno i to je to. Naravno da možete da odete sa 125-icom, možete da odete i sa 50 kubika ako hoćete, to je do vas, jebi ga. Naravno da nije to kao sa 600 kubika, kao sa 1000, neće vam biti tako lako, ali je moguće, znači nije nemoguće. Možete sve da uradite i možete da odete gde god poželite, eto, fucking Riders, koliko puta vam je dokazao, znači sa kineskim skuterom, prešao, eto, Novi Sad, gde je on, Kruševac, 300 i nešto kilometara bez problema. Ko još Šakal je išao, koliko znam, sa Hondom na more. I naravno da 990 KTM. Naravno da možete da odete sa 125-icom gde god poželite, jednostavno to je i do vas više. Jeste da ćete da vozite sporije nego sa, ne znam, 600 kubika, normalno. Pravit ćete, jebi ga, više pauzica nekih i zbog sebe, a i zbog motora, jednostavno. I zbog sebe, i zbog motora, jednostavno da se vi malo proteglite, da odmorite, a i ujedno i motor. I nemate nikakvih problema, sve će to biti cool. I ja sam sa svojim motorom prešao dosta duge puteve bez ikakvih problema. Šta biste trebali da uradite pre samog puta, jeste to da isplanirate put, isplanirate rutu neku, ne sad detaljno nešto da vi sad planirate unapred, bla bla bla, nek čisto da znate koliko ćete otprilike kilometara preći, gde idete, bla bla bla. Znači da proverite motor u fullu, detaljno, proverite pritisak u gumama, što to je jako bitna stvar. Proverite da ne postoje neka oštećenja da ne postoje neka oštećenja na samoj gumi, na felni. I to je to, jebi ga. Sljedeće, eto, proverite tečnosti u motoru, da li je sve u redu. I jednostavno to je to, jebi ga, možete na put, samo polako. Sljedeći moj savjet jeste da izbegavate autoputeve, znači gledajte da više putujete nekim lokalnim putevima. M će vam biti zabavnije, a M zbog
manjih brzina koja se... Jao! Još jedan moj savjet jeste da izbjegavate autoputeve iz razloga što će vam biti zabavnije, znači da idete nekim lokalnim putevima nego autoputem, i zbog toga što su na autoputevima normalno veće brzine, a vama to ne odgovara, jednostavno, znači vozite 70-80 opušteno na magistralnom putu, uživajte, ne žurite nigde i to je to, ljudi, bez problema prelazite sve prepreke samo lagano i to je to, brate. A ovi ljudi što pričaju da nije moguće, da je potrebno 750.000, nebitno, znači na levo uvo uđe, na desno izađe, samo klimate glavom, smeškate se, da, super, to je to, boli vas kurac. Sedneš na motor i odeš gde hoćeš. Naravno, svi ćemo mi kupiti jače motore vremenom, niko ne, mislim, sad, naravno da volim ja 125-icu i želim da vozim, ali ne mogu ja voziti ceo život, jebi ga, razumeš? Kupit ću jednom novije, kupit ću jače, ali do tad ja sam zadovoljan s ovim, ja sam s ovim prezadovoljan, ne zadovoljan. Znači, služi me perfektno, gde god poželim, odem sa njim bez ikakvih problema, tako da samo pričajte da ne može, mene boli uvo, iskreno. Majku ti jebem u pičku. Zakači mi se kesa neka, majku ti jebem. Kao što sam rekao, ovi paćenici što pričaju da ne može, samo neka pričaju, a vas boli uvo, vozajte se, uživajte i to je to, ljudi. To bi bilo to, ljudi, za današnji klip. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Lajkujte ovaj video, šerujte ga, subscribeujte se, mnogo znači, tako da vidimo se, ljudi, čao, čao.